Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu! Pozdrav svima, smo došli u ovaj video, nalazimo se u igri Driven Out. Ovo je igra kao što su nekad bile one arkade, sa pričom i sve, međutim napravljene u ovoj staroj kao grafici, izgleda mnogo cool, mnogo lepo. Ajde imamo šta se radi, pada nešto s neba. Šta je ovo, neki vitez, druže? Šta radi ovaj vitez? Uzeo neku granu. Udara me! A ja sam ova ženska. Aha. Mogu kozu da nabijem. Čekaj da vidimo šta je ovo. Aha, ovo je kao da trči, dobro. Ovo je kao da bije, aha. Ima, čekaj. Da se okrene isto, dobro. Znači, ja treba prebijem mog viteza, jeli? Viteže će te prebijem, ja sam ova ženska, ja ne znam. Se bije mače, više će onda udari. Čemu priđe mi. Fak, uteko je. Pobeže, vidi, daj da ga udarim, on uteče. Otišao po pojačanje, 100% će doći više njih. A poslo je ovog, vidi. Uf, pokidao sam ga dobro. Ajmo sad ovako, od gore jedan. O, fak, udarao od mene, druže. Drugo pojači, ubio me. Kraj. Jo, ali ovo teška igra, majko mila. Restart from Warcraft chapter. Restart. Pa mora biti od početka. Znači, ovaj prvi me iskido. Iskido, znači ovo je jako teška igra, majko mila, sad moram iz početka da igram. A ovaj mi udara štapom i kad ja njega udarim, to je to, on kao pobegne, vidiš, da, i onda dolaze ovi, ja treba da ih pobeđujem. Možda treba da naučim da blokujem, ovako, ajde imo. A udario me sve jedno. O, pa ne mogu ja da blokiram to. A on udara ovako. Ja samo treba da ga, aha, treba da uletim u njegov udarac, on udara isto uvek. A evo, skonto sam, glak je bre, ja sam samo glup. Sad udara ovako. Aha, dva dole, tri dole, pa jedan gore. Bam, dobro. Glup si, druže, pokidat ću te. Bam, to je to. Hoćemo se nahilujemo, kako se hilujemo, možda ga lutujemo. Pa dole krtica kopa u zemlji, krava, možda popijem malo mlijeka. Kravo, evo, mogu se napijem malo mlijeka s tvoje. Ne mogu, o, ja druže, gle ovdje. O, imam veći range. Iš! A ja ga udario njemu ništa! Pa ja, gotovo, rip. Znači, ja njih treba da pobedim, pa ja nemo, ja ne znam kako će uraditi. E, ovog sad kako pobediti, to je pitanje. Znači, on udara od gore, kao. Ne mogu da ga dotim, ne! Ju, al me razvali, majko mila. Ne znam šta sam uradio, kako sam ga zeznao. Ali sam uspeo neko da mu izbaci moj hologram. Dobro, sad će mi doći vratno još jedan. Potrčio malo, uđu, brr. Opet ovaj. Dobro, ovaj je loš. Mada, imam... Ne! Imam pravo samo na jednu grešku, ne mogu da ga zaobiđem! Ova igra je nenormalna, majke mi. Odakle me vraća sad na početak? Aaa, ovo je! Da sačuvam! Skonto sam sad. Bam, dobro, nabao sam ovog, dobro. Dobro, nabao sam ga opet. Ne, promašio sam ga, ispao sam glup. Dobro, evo sad sam ga nabao, dođi vamo, druže. Gde je ovaj drugi? A ovdje gde sam ja pao, vidiš? Znači, izbacim onaj hologram i... A, to je fora, znači. Da ja, u stvari, stalno njih mogu da napadam iznova da se ponovo rodim. Jer sam uhvatio onu lampu. Dobro, još jednom, ajde. Druže, ova igra je... Znači, ništa ti niko ne kaže. Sam sve učiš, ali kad skontaš, zna biti dosta interesantna. Viš sad ovog recimo. Druže, kako ovog ja da pobedim? Ova ima još više. Sam ga udario i jesam jednom. Ošini, ajde. Pokida me lik, pokida me. Će me vratiti nazad. Kako ja da postavim novi ovaj? Posrko sam ove sve, ja ne znam sve kako da postavim novi onaj udarac. Evo ga. I šta sad? Iscrtaće me dobro. A on udara u ovo, a ja mogu njega. Ne, promašio sam ga, fuck. Dobro. A, razbio je! I to ima tri... A, jao. Mogu ponovo da stavim? A ne više. Ne mogu više da stavim. Jel realno? Fuck ne, a kako? Šta da uradim? Da mogu kravu neko da iskoristim? Da napunim mlekom?
Kako da ga ubijem? Jednom sam ga udario, ali ne znam kako da ga udarim drugi put. Jer on ne prestaje da udara više. Bam. Ne! Ne mogu, ima veći mač. Kako? Ne mogu, on ne benda. Znači ja ga udarim i to je to. Jel' ovo moj kraj? Jel' ovo najdalje što ću moći dođem? Izgleda jeste. Ne vredi, ove dvojice ubijem. Znači ovi su ništa ne predstavljaju za mene. Znači ova dvojica su nula. Ali ovog lika ne mogu. Stavim lampu. I ona je iscrtala sranje. I... Ja ga nateram da napada i on napadne naravno i razvali me. Ne, kako sam promašio, ne, fuck! Imam još dva, a samo još jedno treba da ga udarim, izaću ga preći. Jer ima kraj ova igra. Bravo, sjajno, jesam dobio nešto, kako mi se napunio ovo? Nikako, znači to je to. Što sam ubio, ubio sam. Ili ima kraj ova igra, ali mogu neko da pređem nivo ili tako nešto? A ovaj sad... A kako tebe sad? Sad tebi da uradim. Šta ti uradim sad? Niko ne mogu ovdje da dobijem. Gle koliki mač ima, kako? To je onaj što je bežao. Što me prvi napao. Ne prestaje da puca, gotovo, kraj. Ja ne mogu ovog pobediti. Ne. Ja ne mogu ovo. Ova igra je nemoguća, majke mi. Pa, daj bre, zašto mi se ovo dešava? Zašto ja ovo nisam zaslužio? Ja nisam ovo zaslužio, se ovako neko iživljava nadamnom. Kako se napuni ono? Evo, ubijem i ovog viteza. Ajde, prvo se vratimo nazad. Da imamo šta će bude. Potrč malo nazad, možda napunimo lampu ili tako nešto. Ili ima negdje se puni lampa, daj nešto, makar neki znak. Možda koza puni lampu. Kozo, napuni mi ovu lampu. Neće koza ništa. Šta je ovo? A zašto me ovi napadaju sad? Nemoj me i ti! Pa zašto me i vi napadate? Kako ja da preživim ovdje? Svi me napadaju. Pa nemojte me! Šta je ovo? Pa kako ova živa uopšte druži sa svih strana napred napadaju? Kako? Šta ja sad tu uradim? Kako se borim s njima? Gle ovog. Ne mogu, mora da me razvali pa to ti je, znači, ili ja ne znam, ili... Možda ga udarim pa se branim. Možda sam ja glup malo u stvari. Kako se brani od gore, čekaj. Ajde promo, možda odmah mogu da branim. Čekaj da vidim, možda sam ja glup u stvari. Vrlo razvratno, ovo ne bi igrao ovako bila teška da ja nisam glup, čekaj. Sad nije kako će ovaj da napada. On napada dole. Aha. Dobro. Pa kaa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 a
jako teška. Ajde prvo iz početka još jednom. Znači sad idem i šta uradim, uradio sam, ajde vidimo, znači nađem lampu. Dobro, ja njima dajem da udaraju lampu. Ajde prvo da idemo na drugu stranu možda, a? Sad će pa mu ispao mač, brate, a što ona ne uzme neki drugi mač veći pa da je ona u prednosti? Postavi lampu. Dobro. A što me ovi sad napadaju? Jao, brate, sad mi i ovaj big bije. Viš tu uništavao. Majko, bilo je ovo realno, je realno da je ovo oko teška igra. Jel mogu ja ovog ubiti? Ne mogu, brate, njih je dvojica. A što ovaj ovog bikat? Uništi me, ugazi me. Upropasti me. Upropasti me. Jel mogu da izblokiram ovo? Ne mogu da izblokiram. Što je ova igra ovako teška? Što? Zbog čega? Kud treba da idem? Šta treba da radim? Znači, ne mogu da pređem ni prvi nivo. Ovo je, znači, ako tražite izazov, ako tražite tešku igru, ako tražite igru zbog koje će čupati kosu, znači, ovo je prava stvar za vas. Ja pokušavam konstantno da blokiram, da ovdje ono, međutim, ne idem niko, možda mi je lakše s ovim vitezovima, majke mi. Ajde, uzmi, molim te, taj mač, da mu pokažemo.
uteče. Ovo me je prvi napao, ne znam što me je napao, ja samo živim tu. Ovi su laki, dobro, njega nabodem tri puta. A četiri puta ga nabodem, dobro, evo ti četvrti put. Pazi, ja imam samo tri helta, oni imaju po 4-5. Zašto sam izbacio dve ove? Jao, failujem, najstrašniji, ovaj bio od gore. Zašto mi je bio ovo? Bravo, ubio sam ga, okej. A ovo ću pokidati lako ovog, dobro. Ovog druž udarimo, ovaj se one svesti, znači nije mu dobro. Pa da mi je veći mač. Viš ovo, unije svesti se lik. E, sad ovaj je problem. Dobro, odbranio, znači možeš preživjeti, možeš se preživjeti. Ne, od gore bije, ja, fuck, glup sam jako. Ne može da stigne da brani, znači to mi je problem. Znači ja stisnem da on brani, ali on... A što mi je ovaj bio ovo? Kako si ti živ? Uništi mi sve, gle. Majko, mila, ne mogu da verujem šta mi rade u ovoj igrici. Vidi, još me ubio. O, majko, mila, gle ga. Mrštamo. Gde je onaj? Koliko sam mu skinuo? Dva? Tri? Ne mogu da branim. Jel gotovo? Neću više, majke mi, neću, odustajem, odustajem. Ako vam se svidjela igra, imat ćete link ispod igre na Steamu, znači zlo jedno, zlo pravo pravcato, zlo ovako izgleda zlo. Verovatno ja nisam uvežban i ne branim se dobro, kad bi naučio da branim bolji bi bio, ali to je bio Driven Out, ako vas zanimaju ovakve igre, probajte, ništa vas ne košta. Vidimo se uskoro, budite dobri, otiđite na suprimex.com, naručite najbolju majicu, najbolji pribor za školu, vidimo se uskoro, budite dobri, ćao! Svi znamo da je septembar mjesec sklon bolu, zato vam stiže Supreme Nexus pribor za školu! Samo u Supreme Nexus shopu!